Vidite da nama je i Pirotski okrug i sam Pirot veoma važan, ali i sva mesta okolo, da želimo da ovo što radimo u ministarstvu približimo vama, ono što radi inspekcija rada, sve što u njenoj nadležnosti, tako i zaštiti bezbednost na radu. Ono zašto, jedan od razloga zašto smo zvali danas ovde jeste i naša želja da ne samo da vam predstavimo to što radimo i neke rezultate koje imamo u prethodnom periodu, ne samo želju da vidite od strane države da se izbori sa radom na crno, odnosno kao jednim segmentom sive ekonomije, već da čujete i neke planove naše za budućnost, da shvatite da smo ozbiljni u ovome, da stvarno želimo da iskorenimo u najvećoj mogućoj meri rad na crno i da će u tome inspekcija, kao što ćete videti, svoju efikasnost povećavati iz dana u dan, iz meseca u mesec, i ja verujem da već deo ovog projekta koji podrazumeva mobilnog inspektora doprineti dosta tome i u budućnosti. Ono što želimo jeste da vi, kada odete odavde, vi, pošto ovde ima i predstavnika, kao što sam dobio informaciju i kompanija koje rade i postoju ovde i koje rade, naravno sve u skladu sa zakonom, da znate da je država i na vašoj strani, da mi želimo da nelojalna konkurencija na način ne boljeg kvaliteta, već toga kako će da ukrade od države nestane i da zajednički imate jednog saborca koji će biti tu sa vama. Da imate besplatan mobilni telefon i vi, ali i svim radnicima da kažete da je obaveza države i obaveza ministarstva i obaveza inspektorata da po prijavi izađe na lice mesta, da neće biti privilegovanih, da neće biti onih koji će da nešto za što su trebali da budu kažnjeni i budu abolirani, nego da ćemo da probamo, nije nam želja da ih kažnjavamo, ali da želimo da sankcionišemo, da. I u tom nekom smislu mi želimo da idemo i dalje. Mi smo u decembru mesecu imali prvu izmenu i dopunu zakona o radu, koja je, ja mislim, sa jednom efikasnom, vrlo malom izmenom koja se pokazala koliko je mala bila, da je toliko i s druge strane bila efikasna, to je da poslodavci moraju da imaju prijavljenog radnika onog trenutka kada počne da radi, a ne da imaju 3 dana, pokazala se kao vrlo efikasna. Mi ćemo u nekom sledećem promeni, za sada je ona planirana 2020. godine zakona o radu, zajedno sa socijalno-ekonomskim savetom, sa Unijom poslodavaca, sa sindikatima, već smo razgovarali o tome, učiniti ovaj zakon još efikasnijim. Jer je želja i države, kao što sam rekao, želja poslodavaca, želja i sindikata da zaštiti i prava radnika i njihovu bezbednost. S jedne strane, Uniju poslodavaca zaštiti sve one koje radi po zakonu, a države naravno da naplati poreze, jer od onoga što se utaji od sive ekonomije, mnogo, mnogo, mnogo toga je moglo da se uradi u našoj zemlji za dobrobit svih nas. Želimo da naplata svega toga u buduće bude još transparentnija. Ja ću kao ministar insistirati sa ministrom financija, gospodinom Sinišom Malim, da radimo na tome da sva naplata poreza, doprinosa i svega ovog što radimo, trošenje toga bude transparentnije, u smislu da građani vide koja je korist naplate poreza, to ne ide tamo nekome, da ne ide tamo za neke plate, već da ide za izgradnju bolnica, vrtića, da ćemo da dajemo koliko u Pirotskom, toliko i u Beogradskom okrugu, i da će biti svi ravnopravni u tome, i da u suštini kad neko krade, ne krade od tamo nekoga, nego krade od svih nas koji radimo legalno i koji plaćamo poreze i doprinose. Neka sledeća izmena zakona, sad ovo je stvarno razmišljenje u kom pravcu idemo, ali jeste da, posljednja jeste da hoćemo da vratimo mandatne kazne i da inspektori budu efikasniji, naravno ne u svim segmentima, već samo u nekim segmentima kršenja zakona, i da inspektor može na licu mesta da naplaćuje kazne. Druga je da ćemo, da želimo da mobilni inspektor, to moramo da vidimo kako zakonski, da kada zatekne nekoga ko radi na crno, može na licu mesta da ga prijavi. Tako da nema potrebe da bude efikasnost 94%, iako je ona velika, već da bude 100%, i da time afirmišemo same radnike koji znaju da rade na crno, da sami anonimno prijave, kad znaju, kad bude došla inspekcija, da će oni dobiti ugovor za stalno od tog poslodavca.
Takođe, oni koji rade na privremeno povremenim poslovima na određeno vreme, po 15 godina takođe, da možemo da ozakonimo to i da ljudi dobiju posao, ono za što rade. Smatramo da poslodavci koji imaju mogućnost da neko prijave na više načina, na stalno, na neodređeno, privremeno povremenim poslovima, ugovor na delu, raznim autorskim ugovorima, da su imali mogućnost da to urade sa onim koji radi, s obzirom da nisu, mi smatrat ćemo da oni trebaju tom čoveku i da treba da se zaključi na licu mesta ugovor sa njim. I posljedna stvar jeste da ćemo odmah, ja sam zahvalan Norveškoj vladi, Norveškoj ambasadi ovde u Beogradu, što rade zajedno sa nama. Skandinavske zemlje su stvarno jedan veoma lep primer koji ja mislim da u svim segmentima, ne samo Norveška, već Švedska, Finska, Danska, svaka od njih u nekom segmentu može nama da bude primer kako mi možemo da izgradimo našu zemlju. Da brinemo o našim ljudima na način kako oni brinu u njihovim zemljama, kako je razvijena socijala, kako je razvijena svest građana, kako se troši novac i sve ostalo. I ja ću se truditi kao ministar da upravo te njihove primere skandinavskih zemalja iskopiramo. Zahvalan sam njima na toj pomoći, a sledeća stvar u projektu koji ćemo da uključimo jeste i borba protiv minimalca, ajde ako tako mogu da kažem, a to je da minimalac je sredstvo koje postoji da bi se neko, da bi država izašla u susret i odredila minimalnu cenu rada koja može da bude nadoknađena, ali samo u slučajima kad ta firma se nalazi u problemu i dok ne izađe iz problema. Međutim, definiciju minimalca zloupotrebljavaju svi da daju minimalnu cenu. Najčešće na to ide i neki deo na ruke. Uvođenje i ukidanje što manjeg keša u prometu i s druge strane minimalca koji će biti stvarno samo sistemsko rešenje da kompanija koja je u problemu izađe iz problema, mislim da dodatno možemo da povećamo i materijalni položaj naših ljudi, ali takođe i da brinemo o njihovoj bliskoj budućnosti koja nije nekada koliko god to godinama se izražavali tako daleko, to je doba kada odu u penziju. I kada odu u penziju, onda tek shvate kakve probleme i s kakvim problemima su imali u prošlosti